Šefe! Šefe! Moraš ovo da čuješ. Ovca kaže da oni i vukovi sa... moram ti reći, to je ludo. Jesi li ti došao da se razmećeš svojom rečitošću? Zečica Gatara kaže da jedan čopor vukova živi sa ovcama i oni ih ne jedu. Šta? Nemoguće! Rekla je, ta zečica Gatara svima priča da vukovi i ovce žive zajedno. Ja nisam glup. Gde je ta zečica? Samo na raskršću. Miči mi se s puta. Živeo jednom mladi vuk po imenu Sifi, rešen da postane novi vođa čopora. Bio je zaljubljen u prelepu vučicu po imenu Bianca, mada je i ona njega volela. Smatrala je da je previše bezbrižan, previše sebičan. Sifi je odlučio da se promeni i osvoji njeno srce i na svoju sreću naišao je na fantastičnu, genijalnu, mudru i sposobnu zečicu Gataru, koja je slučajno bila i neverovatno privlačna. Dobro je, Mema, shvatili smo. Hoćeš li me pustiti da završim? I tako je Sifi došao kod mene. Pomogla sam mu da se promeni, nego šta. Posle gutljenja napitka postao je ovan. Bez drugog izbora živeo je među ovcama i naučio da se prilagodi njihovoj kulturi. Kad je njegov stari čopor napao ovce, Sifi je poveo stado i odbranio njihov grad. Porazio je tiranskog vođu čopora Divljeg, zaveo je lepu Bianku i ponovo je postao fuk. Doneo je mir zajednici, a što je još važnije, sad i vi možete da kupite robu Vuk Sifi. Pogledajte šta sve nudimo. Majice, kačkete, neodoljive klimoglavce. Slatko, zar ne? Uzgred, imam napitke za sve vaše potrebe, zarast krzna, zarast kopita. Možda zarast brkosa neka nova boja. A samo danas dobijate 2 nova kalendara Sifog po ceni jednog. Budite duplo sigurni da stižete na vreme. Pa kako mogu da stignem do tog divnog sela? Mapu dobijaš kao poklon ako kupiš 3 klimoglavca. Hej, bez pipanja! Kao što rekao, imam napitke za sve vaše potrebe. Vrhunske napitke. Ovaj se najbolje prodaje za stalne lokne. Požurite, nema još mnogo. Dobro, Zejko, što sam ja rekla? Nije, to za tebe. Pa, taj izgled, on je sad u trendu, mogu vam reći. Ove sezone ovce su u modi. Vidi šta si uradio, bezobrazniče. Pa šta sam ti rekla? Gospodo, možda vas zanimaju lepe majice? Šuška se da izmišljaš nekakve priče o zajedničkom životu vrsta. Priče? O selu gde vukovi i ovce žive zajedno. To je više od priče. To je istina. Lažeš! To je protiv zakona prirode. Mene su svakako nazivali u životu, ali nikada lažljivica. To selo postoji, a njime vlada dobar i pravedan vođa Sifi. Gde je to selo? Odmah mi reci, zečice. A ova majica? Slaže ti se uz oči. Eto tako, moram da idem. Ne tako brzo. Ti ideš sa nama. Pokupite njeno smeće. Izgrabite tu ovcu. Treba će nam užina za put. Hej, vraćaj si! Dobro jutro, svete!
Odlično hvatanje. Hvatanje? Hop. Ha, ha. Ha. Ko se boji vuka još? 2. Dobro jutro, svi vi. Kako ide? Ma znaš, isto se prede i ispreda. Svi su baš nekako lepo raspoloženi. Jesu, zar ne? Danas je lep dan. Oj, čemu službene face? Šalim se. Znam da su to vaše njuške. A uzmi krofnu. Bilo jedi. Možeš ti to. Dobro. Ne budi nervozan. Šta? O, ja? Dobro, nervozan sam. Dušo, ne brini. Zaslužuješ ovo, a ja ću biti tu pored tebe. Prijatelji, okupili smo se danas radi slavlja. Pre godinu dana naša društva su se ujedinila. Bilo da imate papke ili šape, krzno ili vunu, jednom vuku možemo zahvaliti na ovom dobu mira. Danas predajem vlast baštom vuku. Hajde, mnogo sam ponosna na tebe. Svi pozdravite uvaženog Sivog! Zdravo! Zdravo svima! Lepo vas je vidjeti sve zajedno! Dame! Hvala, hvala! File, izgledaš odlično! Zdravo, lepi. Za spasavanje našeg sela i donošenje doba mira predajem ti moju palicu, simbol moći i naše zahvalnosti. Sada svi pozdravite Sivog vođu vukova i ovaca! Hvala narode, mnogo vam hvala, hvala vam od srca. Obećavam da ću dati sve od sebe, da održim mir i napredak i da očuvam tu jednakost bez obzira na vrstu. Ali prvo, žurka! Belgore! Šta je bilo, Rok? Nešto se dešava. Stranci napolju pred kapijom. Lisica i ovca, a Jure i dva vuka. Vukovi? Ej, stanite, svi se smirite. Nema potrebe za brigom, proverit ću. Hoćeš pomoć? Ne, nije ništa strašno. Vratit ću se za trenutka. Ma, znate već. Pošla bih s tobom. Ovdje je ipak proslava. Uostalom, šta strašno može da mi se desi? Ostani ovdje i pazi na njih. A ja ću se vratiti pre nego što primetiš. Hajde, društvo, zabavljajte se. Ha, šta se dešava? O, samo pitam. Ostavi nas na miru! Čoveče, samo sam... Hej, kuda ste pošli? Šta se to tebe tiče? Zašto vičeš na mene? Hej, nećeš valjda da je pojedeš, jeli? Šta? Jesi li ti lud? Ne mrdaj! Hej, drugar, imamo razgovor ovdje. Nemoj ti meni, drugar, Džukelo. Džukela? Vi znate ovog tipa? Možemo ovo na lak ili na težak način. Idi i juri svoj rep, luzeru. Izgleda da vam treba pomoć. Propali ste, da! Idite do one kapije, oni će vam pomoći. Ali... Ja ostajem ovdje. Izgleda da ovim momcima treba malo dresure. A šta ti misliš, ko si?
Zar ne? Znaš moje ime? Slatko, oduvek sam želeo da budem poznat. Tvoj savez sa ovcama je gnusan. On kalja ugled mesoždera na celom svetu. Ti si vuk, predator, na vrhu lanca ishrane. Izbaci iz glave te budalaštine. Najveći festival vukova je za samo 3 dana. Dođi u naš čopor da proslavimo kao što to vukovi rade. Nadam se da ćemo imati ovčetinu na stolu. U suprotnom, doći ćemo u tvoje selo i proslavit ćemo baš ovde. Hej, izvini, možemo li vam pomoći? Ja sam Sneža. Čula sam za mesto gde vukovi žive u miru sa ovcama, hrčcima, zečevima i... Sa biljojedima? Da, prosto ne želim više da budem neprijatelj biljojeda. Josie i ja smo pobegle da saznamo da li je to istina. Zdravo! Jel te zabolelo kad si pala s neba? Skroz si me začarala. Ne, čekaj, ne, mislio sam, tvoje oči su kao... ne, izvini. Dobro si, druže. Nastavi. Govorio si nešto o mojim očima. Ne, nisam. Zato što ja mislim da su moje oči azurne, a ženica mi kaže da su plave. Šta ti misliš? Nisam na to. Sivi se još nije vratio. Mora da se nešto desilo. Ej, Sivi, kako si? Zdravo si! Ćao! Sivi! Kada porastem, ja ću štititi selo, baš kao ti. Naravno da hoćeš. Imam loše vesti. Prete nam mračni vukovi. Zahtevaju da sve opet bude po starom. Ako to ne uradimo, napašće nas. O ne. Taman je sve počelo da ide dobro. Dakle, šta ćemo da radimo? Da bežimo? Ne smeju to da rade! U pravu ste, ne smeju. Namučili smo se da ostvarimo mir. Nećemo dozvoliti da nam drugi govore kako da živimo. Ali kako možemo da se branimo? Pa svi znaju da su mračni vukovi najjači. Čuo sam da su stvarno strašni. Pa ćemo samo da legnemo i predamo se. Ne! Ako sada pobegnemo, bežat ćemo zauvek. Moramo se boriti za svoja uverenja. Ne smeju da nam naređuju. Imamo pravo da održimo svoj mir. Potpuno si u pravu, Dušo. Uz tebe sam 100%. Pokazat ćemo im od čega smo napravljeni. Daćemo tim varvarima pravu borbu. Bucko, okupi najsnažnije. Počet ćemo da treniramo za bitku. Tako je. Napravit ću plan tvrđave. Šta će nam plan? Sve ćemo rešavati usput. Donesite sve teške stvari koje imate. Moramo da utvrdimo glavnu kapiju. Donesite sve što možete da nađete. Šta je to? Nemam pojma. Našao sam u Belgorovoj kolibi.
Počeli smo da gradimo tvrđavu. Zar već? Da, i vrlo brzo ćemo je dovršiti. O, bit ćeš tako ponosan. A onda ću pokazati momcima nekoliko sjajnih tehnika. Sećaš se onog manevra izbjegavanja? Sivi? A drugi je? Sivi, slušaj. Ti si sada vođa Ujedinjene zajednice. Ne moraš da me izveštavaš o svakoj svojoj odluci. Sada ih sam donosiš. ali- Ti sada odlučuješ. Da, ali samo sam kao... Uplašen? Ma, ne brini, nije to ništa loše. Mi, tvoj narod, uvek ćemo te pratiti i pomoći ti u času potrebe. Hvala ti, Belgore. Požuri, tvrđava se neće sama izgraditi. A, da. Hvala, Belgore. Uzgrad, druga tehnika koju sam pominjao. Hajde, moraš da ideš. Odoh. A? Pa, ovo će im bar skrenuti pažnju na neko reme. Živko, je li ovo neka fora? Imaš li ti bolju ideju? Uvek imam bolju ideju od ove. Na primjer, Treba će nam plan za novu tvrđavu. zašto ga onda ti ne napraviš? Ja? Ti si glavni inženjer. Paci se na posao. Požuri, Živko, požuri! Mora biti spreman za pola sata. Vidim tvoju budućnost. Karta mi govore da ćeš primiti jak udarac u zadnjicu. Da, dugo putovanje i na kraju poraz. Pazi šta pričaš, Gataro. Šta? Ne govorim ja kartama šta da kažu. Evo ti dugo putovanje, evo ti ga šut u zadnjicu i pobednik kralje srce. Sutra će nam onaj džukac sivi servirati jagnjetinu na tanjiru. On se plaši. Čekaj, vidim nešto. Šta? Šta je? Vidim velikog krznenog idiota. Kako se osuđuješ? Šefe, oni grade. Misle da mogu da uzvrate, jeli? Krivi glasnika, šefe. Ako tako žele da se igraju, pokažimo im par stvari o prirodi. On je malo živčan, zar nije? U stvari, danas je bolji nego obično. Okupite se svi! Napašćemo sada! Tako je! Gluplji si nego što sam mislio, Sivi. Da si me samo poslušao. Mrdice, Šta? prvi korak je prihvatanje problema. Podsjetit ću te da si ti zarobljenica! Ti bezvredna šefica! Tačno, to su i karte rekle. Ne izlazi danas ili će biti zlo. A ja ti kažem da napadamo sad. I ne možeš da me sprečiš! Eto, o tome pričam. Vidi šta se desi zbog tvoje čudi. Kad je opasnost promolila svoju ružnu glavu, najbriljantniji umovi u selu su se okupili da se brane. Ono što ću vam prikazati zapanjit će vas i zadiviti. Gledajte! Ako sve bude po planu, bit će to najčvršća tvrđava ikad viđena. Kula osmatračnica, ulaz, spavaonica, menza. Jel ovo bundeva? To pripada tvrđavi. Ja mogu pomoći oko zaliha. Hvala, dušo, to je sjajno. Živko, dodeli svima zadatke i na posao. Razumem. Obli, napravi grupu. Šta ja da radim? I pripremi temelje. Čekaj, Čak, uzmi drugi tim i sagradi kulu. čekaj, šta je sa mnom? Tisa, ti si zadužena za odbranu. Šta ja da radim? Društvo? Ništa,
ti samo sedi. Ali hoću da gradim, daj da pomognem. Ako ti sam može da vodi tim, zašto ne mogu ja? Zato što sam ja odgovorna. Ali ja želim da gradim. A ja želim da živim. Kako te misliš? Ne pipaj ništa. Ko je beše zadužen za odbranu? Ti sam. Ja? Ne, ti sam. Ja sam zadužen za odbranu? Ne, ovca. Koja ovca? Ti sam ovca. A nisam ja ovca. Šta? Ja sam zbunjen. Mislio sam da si sitni. Mislim, mogao bih da nabacim malo, ali... O, misliš? Da, ti. O, ti. Ne, ti sam ovca. A! Kakav čudak. Kome treba pomoć? Hajde da požurimo. Stavite te grede ovde. Ne. File, čvršće. Moze? Moze, šta radiš? Nemoj to da zakivaš. To je otvor. Otvor? Šta će nam otvor? Ovuda i dušine koje će sprečiti mračne vukove da uđu. Moraju da dođu odavde, pa ćemo otvoriti ovaj otvor i onda... Tras! Lukavo i kreativno. A zašto ga ne napravimo većim? Izvini, koliko znam, ja sam zadužen za građenje tvrđave. Hajde, idi pomaži tamo. Gde? Tamo, negde daleko. Gde tačno? Bilo gde, samo ne ovde. Jel si video? Da, šiljci. I padajuća stvar. Ne želim da budem ispod padajuće stvari. Moramo da kažemo šefu. Požurimo. Ovoga puta je tvoj red da mu kažeš. Jedna pobjeda za mene. Ne treba da keziš zube. Šta da radim kad sam pametna? Još jednu igru? Gubi se. Ne mogu. Koliko se sjećam, tvoja sam zarobljenica. Fidi, stano izgledaš besan. Jesi li probao sa kamilicom? Nisam besan. A ne, naravno. Pričaj mi kako se osjećaš. A sve je počelo kad je moja mama... Čekaj, šta? Ne! Neka je neko odvede odavde! Ovuda, gospoja. Hvala, ljubazni gospodine. Kako famnjuška. Super, tvoj biljni oblak čini čuda, mema. Zašto joj još ne napraviš i čaj kad si tu već? Bježi napolje! Čekaj, šta je to? Šta, gospodine? Ovo. Mešavina vuka, pamuka, polijestera, a i laka je za pranje. Skloni mi je s očiju pre nego što je iscepam. I šta je sa onim izveštajem koji sam tražio? Hej, dame, tvrđava! Dolazim! Šta se za ime sveta dešava ovde? Podnosim izveštaj. Selo Sivog gradi tvrđavu sa sve zamkama. Radnja se zakufava. Ej, Mrgo! Mrgo, mrgice, stvarno treba da pripaziš na pritisak. Evo, predahni. Će bijenci, fin čaj će ti pomoći. Slušaj, ne smeš da misliš da je sifi. Skidaj ruke s mene, zečice. Dobro sam. Imam nekoga u selu ko će se postarati za glupu tvrđavu. A kad budem skinuo gips, Sivi će poželeti da me nikad u životu nije sreo. Psiho!
A sad se pozabavite podrškom i ostavite me na miru. Šta? Oha. Izvini, da li si siguran da ovako treba da bude? Ako je tako nacrtano, onda je tako. Nemaš ti pojma kako se ovde radi. Prestani da se muvaš ovuda, smetaš. Ovo je baš čudno. Ej, šta vi to vuče? Zašto ga vučeš za nozdrve? Okej, nek neko zove doktora. Hej, Bucko, kako ide trening? Malo su van kondicije, pa radimo samo najosnovnije. Koliko je loše? Gle ovako, imamo 3 loma, 5 istegnuća, 7 iščašenja, to da ne spominjem. Bucko, ako ide tako loše, možda treba da počneš sa zagrevanjem. Pa o tome ti pričam, tako je zagrevanje prošlo. Na samom treningu, 23 slomljene kosti. Bucko, čekaj. Šta je ovo? To je smišljeno da meri silu udara rogovima u drvo i zaleta. Sviđa mi se. Koji je dosadašnji rekord? Do sad smo pokušavali da pogodimo drvo. Zašto oni ne učestvuju? Pa po savjetu lekara. Imaju poštedu zbog zdravstvenih problema. Evo ti opravdanje. Šta? Kakvo opravdanje? Nema izgovora. Mračni vukovi su vešti, koristit će sve trikove, svaku priliku da napadnu naše selo. Zato moramo da držimo na oku. Joj. Ovde! Zašto je ovo ovako teško? Šta je sad to? Isporuka za selo, platio je pošiljalac. Molim, potpišite. Pa, kad je već plaćeno... Bucko, ne, vratite pošiljaocu. Bucko, kao što rekoh, sad moraš da budeš ekstra oprezan. Čak ekstra oprezan. Ako ne znaš kako da budeš ekstra oprezan, pitaj Živka. Održat će ti predavanje. Ipak je on napisao 2 knjige baš na tu temu. Okej, izgleda da momci trenutno nisu u formi. Jedva izdržavaju usiljeni marš i... Da, 30 metara je previše za ove momke. 30 metara im je previše teško. Bucko, vidim da ti je ovde sve previše teško. Da, istina. Šta? Bucko, daj mi to. Kakva im je fizička spremnost? Dizanje tegova? Pa, ako je teg težak, onda je to problem. A šta je sa skokom u dalj? Pa, nije baš u dalj, više je komalj. Trka s preprekama? Bacanje koplja? Si ti normalan? Njima da daš koplje u ruke, da se iznabadaju. A šta je sa vukovima? Oni mora da su dobri, imaju čulo mirisa i sve potrebne instinkte. Da, posljednji put kad smo igrali žmurke bilo je ono baš super. Šta se dešava u ovom kampu za obuku? Upravo si. Momci nisu u najboljoj formi. Ma stvarno, i ti to misliš? Ali ne radi se samo o tome. Neko sabotira naše treninge. Sabotira? Ali ko? Ko bi to radio? To može biti bilo
To može biti bilo... To može biti bilo koji vuk. Da, ili bilo koja ovca. Hej, nemoj to da radiš. Vidi, neko nagovara ove momke da se sukobljavaju. Stalne tuče, svađe, jedan dobije manje hrane od drugog u menzi, drugi dobije previše leda, jedna sabotaža, druga brljotina, nešto tamo, nešto ovde. Kako mogu da vežbaju zajedno kad ne veruju jedni drugima? Naravno, ljuti su i sumnjičavi. Da, Rudolfe, šta hoćeš? O, video sam vas ovde, pa sam hteo malo da pročaskamo. Hvala, ali kasnije. Da, u redu. Ćao, Sivi. Vidiš, besan je. Dajem sve od sebe da popravim stvari. Svi gledaju u mene, ali atmosfera je puna napetosti. Ali Bucko, ko bi hteo da nas sabotira? Da li si siguran da ti se ne priviđa? Priviđa? Hej, Frede, Sivi pita da li mi se priviđa. Kad je Fred skočio u bazen, sva voda je nestala. O, Frede, kako se osjećaš? Odgovorit će ti. Kad mu se vrati sluh. O, za Boga. Ma, bit će on dobro. I dalje skače u bazen. Jel' tako, Frede? Kao što kažu, oboren, ali ne izbačen. Svaki dan naši momci upadaju u njihove grozne klopke. Nekada po nekoliko puta. Naprimer, zamisli, vežbaš šutiranje da bi namučio mračne vukove. Onda umjesto lopte dobiješ kuglu za kuglanje. Zato se prebaciš na manje traumatičan trening i svojim reketom za badminton dočekuješ lopticu, ali dobiješ kuglu za kuglanje. Zatim ležiš u bolničkom krevetu, posle svih poteškoća, razmišljaš kako ćeš se napokon odmoriti, povučeš uzicu da ugasiš svetlo i dolazi kugla. Dobro, ukapirao sam. Okupi ih sve. Vojnici, vi ste najbolje što imamo. Pokazat ću vam kako da se borite. Neka dobrovoljac istupi jedan korak. Dobro, Fred se ne računa. Pa, koliko dugo ćete... Sivi, kule se ruše! Hajde svi, požurite! Za ime svega.
svi dobro? Šta se desilo? Sivi. Sivi. Pst, ovamo, Sivi. Treba mi samo trenutak. Živko, stvarno sam zauzet. Tvrđava se raspala i treba nam novi plan. Zar se ne pitaš zašto? Neko je sabotirao naše nacrte. Neko je dodao delove. To je pokvarilo celu statiku građevine. Čudno. Više nego čudno. Šta misliš, ko bi to uradio? Pa, ne bih da upirem papkom, ali imamo sumnjivo pridošlicu među nama. Sneža? Ko što rekoh, ne upirem papkom? Ali deluje tako fino. To je možda lukavstvo. Šta ako su je mračni vukovi ubacili kod nas, a da ne zna? Šta oni znaju što mi znamo? Kada će oni znati da mi znamo da znaju? A ako znaju da mi znamo, kako da znamo kada im damo do znanja da znamo? Znaš? Živko, stvarno pojma nemamo o čemu pričaš. Rekao sam, kako da znamo da li znaju da mi znamo? Stani! U svakom slučaju, ako je neko petljao po planovima, moramo da budemo na oprezu. Možeš li to da uradiš? Sa zadovoljstvom. Hey, Josie! Hey, Josie! Vidiš nešto zanimljivo? Ne, mislim, ne da nisi zanimljiva, nego samo... Špijuniraš me. Još od juče. Ne, nikako, ne, ja samo... Jel ti to mene? Pratiš me? Šta? Ne, naravno da ne. Mali grad, znaš, uvek naletiš na nekoga. Ponekad se pitam šta ako jednom sretnem samog sebe. Shvatam. Žao mi je, Živko. Nisi moj tip. Nisam te zbog toga pratio. Eto, dakle priznaješ. Da, ali iz drugog razloga. Želim da znam šta smeraš. San mi je da postanem botaničarka. Da li zato po ceo dan bereš to cveće? Da, vidiš šta imam ovde. Aha, potrošio sam ceo dan tražeći špijuna, a našao sam samo botaničarku. Šta da kažem sivom? Da si našao super botaničarku. Sivi, šta da radimo? Šta da radimo? Ja samo... Ne. Plan je, svi idite i poređajte se. Da, stanite u red i nađite neku opremu za samoodbranu. Šta te to muči, Sivi? Vidiš, Belgore? Osjećam tugu u tebi. Mračni vukovi su stigli, a ja nisam ni za šta. Ne umem da vodim, ne umem da obučavam, ne umem da budem heroj. Povrh svega, moja tvrđava je skoro sve pobila. Ne mogu da budem vođa. Plašim se da si pogrešio. Baš zanimljivo. Kažeš da sam pogrešio, ali veruješ da ipak mogu da budem vođa. A i ti si pogrešio. Pa zašto ne možeš ti? Ko ti je rekao da vođa ne sme nikad da greši? Mislio sam... To što ne praviš greške te ne čini vođom i herojem, Sivi. Već priznavanje grešaka i njihovo prihvatanje kao dela putovanja. Razumeš? Misliš
svaki haos može da se preobrazi u nešto prelepo. Preobrazi? To je to. Mema. Moramo nagovoriti Memu da nam pomogne. Može, ne znam, da pretvori mračne vukove u bube. Ili tako nešto. Ili sve ovce u borbene vukove. Čekaj, nisam to ja... Hvala, Belgore. Sjajna ideja. Oj, pre nego što odem. Kako si, znaš, pravi one vetrove u boji i ostalo? Ne, čekaj, nemoj da mi govoriš. Kapiram, tajna je. Dobro, ćao. Ove nove generacije misle da sve znaju. Repovi, uši uvučeni, rogovi i papci izbačeni. Okej. Nisam siguran, ovo nije dobro. Okej. Ono što treba da znate o neprijatelju je... Ali zašto uopšte moramo da se gnjavimo sa ovim? Zašto ne bismo? Treba da izmerimo snagu rogova. Ali čemu meriti? Pa oni unište ovo posle 2 udarca, a mi posle moramo da okačimo nove. Onda znači da je dobro što ih kačimo. Ko je tamo? Ko je? Mračni vuk! Mračni vuk! Pusti me! Pusti me! O, to si ti, Sivi. Sjajno, momci, sjajno vam ide, sjajna forma, dobra oprema. Hej, ako čuvaš glavu, radiš kako treba. Ne moraš da brineš za nas. Da, moji prijatelji i ja smo spremni. Spremni smo, Sivi. Kako ovdje ide? Podijelili smo odbrambeno oružje. Šta sada da radimo? Moramo da nađemo Memu. Što pre? Memu? To je nemoguće. Može biti bilo gde. Ja znam gde je. Mrga je drži kao zarobljenicu. Uhvatio ju je na raskršću. Ona nije špijunka, nego samo botaničarka. Šta? Ma da, ko bi rekao. Šta je botaničarka? To je... O, ti si beznadežan. Sivi, Pomoći ću Memi. idem s tobom. Bjanka, ali... Ne raspravljaj se, već sam te jednom za malo izgubila. Ha, lepo. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning. Shave his belly with the rusty razor, shave his belly with the rusty razor, shave his belly with the rusty razor early in the morning. Way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning. We'll put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober early in the morning. Way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning. Fantastično, genijalno, utro, posto procetti giugataro, koje je slučajno... Ej! Vrlo dobro. Praviš jedan klop, pa jedan frket. Tako je. Gledaj! Da, tako se prebacuje petlja. Bravo! Nemoj previše da zategneš, jer nećeš moći da je...
Isfučeš. Hej, Mema, misliš da mi dobro stoji zeleno? Meni se đasvi, ali damu ne. Svaka boja koja te se sviđa izgleda prijelepo. To sam i ja rekao. On kaže da ne ide uz brown krzno, amater. Pa ne ide. Ma nemoj. A ja mu kažem, kaki boja ide u sve. A on? A on kaže da brown ne ide ni u šta. I šta ja sada radim? Ipak sam izabrao zelenu vunicu jer u životu moraš da prevaziđeš takve stvari. To uvijek govorim svima, a ima i ona pesma Zelene oči bile su njene. Ma šta kažeš? Da, moraš da radiš ono što ti donosi sreću. Srećicu. Šta? Šta je sve ovo? Gde je zarobljenica? Samo nas uči neke... Ja ću vas naučiti! Vratite je istog časa! Mema, treba nam tvoja pomoć. Bilo šta, dragi fuče. Treba nam napitak. O, zaboga, uzeli su mi sve napitke. Ali, nema veze. Eksperimentisat ćemo pa da vidimo šta će da bude. Mrficu ovoga, malo dodam onoga i efoga sad. A šta to radi? Pretvorit će vas u zmajefe koji ugljuju vatru. Propratne pojave su ljuspasta koža, napete vraline i sufa usta. Znate, pojavi se od vatre. Uz ovo tvrđava je prevaziđena. Pa da, lako ćemo pobediti mračne vukove. Ma, nisam baš siguran za to. Sivi, seti se kad je prošli put tebe pretvorila u ovna. Au! Zašto? Ups, iskliznula mi je. Pa dobro, ko hoće da proba? Ja ću da probam. Jesi ti lud? Ne prilazi tom loncu. Verovatno je... Au! O, jadna kuco, zašto si namćor? Muka mi od ovoga. Prvo integrišemo vrste i sad svaka beberica, zec ili puž može da dođe ovde i naređuje nam. Sklanjaj mi se s puta! Bilo ko? Manje su šanse da će vas ubiti ako je vruć. Ajde, Sivi! Muka mi od vas. Josie, tvoje oči su kao zvezde na noćnom nebu. Ili kao zvezdani kolači. Veliki čokoladni kolači. O, Josie, hoćeš malo supe, Josie? Miriše bajno. O. Josie, kaži nešto ljubavi. Wow, baš volim kad je žena snažna. Ja sam sledeći. Ako sad pojedemo supu, sutra ćemo pobediti mračne vukove, jel tako? Nije tako brzo. Ne znam koliko će efeka trajati. Bolje ga je uzeti neposredno pre borbe. Dobra ideja. Pitam se ko treba da čuva napitak. Najjači. Jesi li dobro, dragi? Da li radim pravu stvar kad teram sve da se bore? Možda je trebalo da pobegnemo kad smo imali priliku. Da li Mrga stvarno greši ili mi kršimo zakone prirode? Pa zar bi stvarno želeo da ponovo živiš u divljem čoporu i da loviš? Zapravo ja sam više ribolovac. Promenio si na Sivi, sve nas. Dokazao si da čak i divlji grabljivci kao mi mogu da se promene i žive kao civilizovane ovce ako žele. A čak i obično bespomoćne ovce mogu da se bore protiv grabljivaca. Znam da možemo da pobedimo ako nas ti vodiš. Mogli bismo da porazimo vojsku sabljozubih tigrova, a kamoli mračne vukove. Ti si legendarni Sivi, vođa prvog ujedinjenog sela ovaca i vukova. Opa! To je bilo epski! Ti si kao Belgor, samo moja žena. Ne mislim da si stara. Ne, ti si mudra, a tvoj govor je bio tako moćan i inspirativan. Sivi, ozbiljna sam. I ja sam. Sutra ću te mračne vukove naučiti lekciju. Kakva romantična noć.
Zar ne misliš tako? Uvek si tako tiha. Obavija te neka misterija. Znao sam to od početka. Ti nisi kao druge ovce. Zapravo, ti si posebna. Nikad nisam sreo nikoga poput tebe. Pretpostavljam da ti to svi stalno govore, a ja sam samo običan ovan. Šta ću ti ja u životu? Gladna si? Sačekaj samo malo. Izvoli. Iskreno, odavno sam ovo spremio za tebe, ali se nisam usudio da ti dam. Ja imam dve strasti u životu. Hranu i svi obožavaju moju domaću hranu. Posluži se pita od kamilice i kolač od deteline. Ne sviđa ti se, zar ne? Naravno, zašto bi se moje pite svidjele tako divnoj ovci? Razumem. Svidjele su ti se. Tako sam srećan. Napravit ću još. Volim što imaš dobar apetit. Jel hoćeš još? Naravno, idemo, imam mnogo toga kod kuće. Da smo zaboravili da štitimo napitak. Čekaj. Kašike sam zaboravio. U redu je. Sad imamo mnogo hrane, pa nam neće biti teško da ostanemo budni do jutra. Prijatelji, šta danas vidite ovde? Svirepog neprijatelja spremnog da okonča naš način života. Strašnu opasnost pred sobom. Ne, to nije ono što ja vidim. Ja vidim porodicu. Grad vukova i ovaca koji žive zajedno u miru i prijateljstvu. Zajedno ćemo se boriti protiv tiranije. Zajedno možemo da uradimo sve. Niko nam to ne može oduzeti. Pripremite napitak. Šta? Glupi džukcu. Hteo si da iskoristiš zečicin napitak da bi me pobedio. Ali ja sam sve vreme bio korak ispred tebe. Nego šta? To si bio ti. Tako je, Sivi. Prvo napitak, pa zgrada, pa trening. Sve sam to bio ja. Ali zašto? Ovce i vukovi ne mogu da žive zajedno. To je protiv zakona prirode. Zar ne vidiš? Ludeo sam što moram da živim pored biljojeda i da primam naređenja od njih. Mrga razume to. On zna da smo superiorni. Sitni, Obli? kako si mogao? Ovo je sad tvoja porodica. Samo sam htio da sve bude normalno. Kako je pre bilo? Dosta je! Ne razumeš? Sada će sve biti mnogo bolje. Zaključaj ovoga. Okupi sve svinje na trgu. Večeras se gostimo. Čekaj, šta?
Ne! Ali rekao si da ćemo samo da razdvojimo društva kao što je pre bilo. Razdvojenost ne znači jednakost, mali. Ali dogovorili smo se... Ništa se mi nismo dogovorili. Ja ne odgovaram tebi. Vukovi nikom ne odgovaraju. S druge strane, ti si izdajnik. A izdajnici su gori od biljojeda. Zaključaj ga sa Sivim. Kasnije ću se obračunati sa njim. Osim ako sami to ne urade. I nađi mi onu prokletinju od zečice. Šta sam uradio? Šta sam uradio? Obli, prijatelju moj, poješće ga. Poješće ih sve. Ovo nikada nisam želeo. Sivi, učini nešto. Zašto ništa ne govoriš? Za sve sam ja kriv. Uradi nešto, bilo šta. Zar ti ne bi trebalo da si heroj? Da, baš. Ali jesi, trebalo bi da nas spaseš. Nisam smeo da mislim da je Mrgi način bolji. Obli, oprosti mi. Sve je to moja krivica. Ne, moja je. Šta? Trebalo je da pobegnemo dok smo mogli. Mislio sam da možemo zajedno da se borimo. Kakav sam ja idiot. Sada će svi da stradaju, a za sve sam ja kriv. Ne, Sivi, grešiš. Pa bio si u pravu, ali sada grešiš. Jer da ja nisam pomogao Mrgi, ti bi pobedio. Svi su se skupili i izgradili tvrđavu pre nego što sam vas ja izdao. Svi su se okupili kao tim. I znam da ovce i vukovi zajedno još uvek mogu da poraze mračne vukove. U pravu si. Radili smo zajedno. Možda ipak imamo šansu. Nema više podvijanja repa. Da. Vreme je za borbu. Da, šta je prvo? U redu, zasluženo. Moramo da nađemo izlaz. Ali kako? Možda mogu da provalim vrata. Nema šanse. Ovo je Belgorova koliba. Ta vrata su vrlo čvrsta. Možemo da ih oborimo tvojom glavom? A, ne verujem da... Da, verovatno sam i to zaslužio. Nemoguće je, imaš druge ideje. Moramo da stanemo i razmislimo. Kako će nam to pomoći? Pa, mogli bi stvarno nešto da smislim. Šta, na primjer? Magične čini? Abrakadabra? Josie, slatka mala genijalko. Meni napitak još uvek deluje. Napitak? To je to! Pa znam gde smo ga odneli. I možemo da ga iskoristimo. Čak i kao prasići, sigurno će moći da ih pobede. Dobra ideja. Ti i Josie idite po napitak, ja ću se pobrinuti za Mrgu. Jesi li ti ozbiljan? Pa oni će te ubiti. Uradit ću sve što moram da bih ga usporio. Neka se zna da je naš način jedini pravi način. Vukovi su grabljivice, ovce su plen. Jednostavno je. Dakle, ako vukovi stoje uz ovce, i oni postaju plen. Ali to nije važno. I onako ste svi prljave svinje. Niko ne sme protivrečiti ili se usprotiviti moćnom Mrgi! Opa, kakve krupne reči. Niko mi ne prkosi. Kakav govor. Baš kako su karte rekle. Jak udarac u zadnju. Tako se ne razgofara s damom. O, zar je moćni Mrga malkice ljut? Gde si? Evo ovde. Držite ga! O, za malo. Treba. Odstupite, sam ću to rešiti. Čuješ li me? Lično ću te ubiti! Imamo sudar ortak. Ha! To, sad je na nas red.
Zdravo! Moraš ovo da probaš. Probat će se. Brži si nego što izgledaš. Imam i previše prakse bežanja od odgovornosti. Zato nikad nećeš biti snažan vođa. Kad snažan vođa vidi nešto neprirodno, on to uništi. Ne, dobar vođa se bori za ono što je ispravno. Nema, skloni se. Ne želimo da te povredimo. Ovo nije tvoja borba. Zašto uopšte radite ofo? Di, netolerancija ti loše stoji. Bolje da nosiš zeleno. Dame, tvoje ruke štrikaju difne šalove. Zašto bi koristio ruke za nasilje? Mogao bi svašta da naučiš o šivenju od nekih od tvojih seljana. Gustave, ti voliš pecanje, kao i mnogi iz čopora koje vidiš pred sobom. Možda si u pravu, Mema, ali šta je sa zakonima prirode? Vukovi su grabljivci, ovce nisu. Slušajte, znam kako je to kada vas teraju da budete surovi ratnik. Cijelog života me drugi posmatraju kao mesojeda, kao lisicu, mesožderku. A duboko u srcu, ja sam samo želela da budem botaničarka. Možda, baš ovde, konačno mogu da budem ono što jesam. Tako da, možda i vi, momci, možete da budete ono što želite. Samo pokušajte. Šta kažete? Sažaljevam te. Toliko si pun mržnje da i drugima uskraćuješ sreću, čak i ako to ne utiče na tebe. Ja tebe sažaljevam. Zbog osjetljivog srca si potonuo na dno i počeo da braniš niže od najnižih. Gde onda to tebe svrstava? Reći ću ti. Na samo dno sa njima. Moramo da se borimo za one koji su drugačiji od nas. To je jedini zakon prirode koji hoću da sledim. Ostavi ga na miru. Tako dakle, izabrali ste put slabića. Odustani, gotovo je. Gotovo? Ne, gotovo je za vas! Ne, ne, Napita! Pokazat ću vam! Svima ću vam pokazati!
tako je veliki vođa Sifi još jednom dokazao da je ljubaznost mnogo moćnija od sirove snage i ujedinio je društva. U novostvorenom miru bili su još napredniji nego ranije. Naravno, prelepa, briljantna, pametna i sve u svemu fantastična zečica Mema je pomogla u obnovi grada i čak održala još časova pletenja. Šta bi oni radili bez mene? I'm feeling like we're on our way, but there's just something that I gotta say. Yeah, we're all different and that's okay. Oh, that's okay. Are we doing everything we should? I wanna love you like I know I could. Sometimes you need the bad to get to the good. Oh, get to the good. Ooh, you can hear it in the trees, hear it in the trees. Change is coming, a change is coming. We can take a chance, see where this thing goes. Life ain't always better when you're on your own, you know. Yeah, you know, we're better together, better together. Hey, hey, hey. No one ever said it would be easy. The world is always brighter when we're in sync, you know. Yeah, you know, we're better together, better together. Hey, hey, hey. I know that it can get hard, but look at us, we've come so far. We got a lot of love and that's a really good start. We light up the dark, we light up the dark. Ooh, you can hear it in the trees, hear it in the trees. Ooh, a change is coming, a change is coming. We can take a chance, see where this thing goes. Life ain't always better when you're on your own, you know. Yeah, you know, we're better together, better together. Hey, hey, hey. No one ever said it would be easy. The sky is always brighter when we're in sync, you know. Yeah, you know, we're better together, better together. Hey, hey, hey. We're better, but better, yeah. We're better, but better. You know, yeah, you know, we're better together, better together. Whoa, we're better, but better, yeah. We're better, but better. You know, yeah, you know, we're better together.